pravimo najbolju žurku ikada. Svi su pozvani biti smeha i ludila. Nadam se da Mika neće nešto da zezne. Pa ko je ovaj nepozvani putnik? Dobrodošao. Nije baš savremeni gost, ali je svako dobrodošao kod nas. Zovem se Luka, putujem svetom da upoznam prave ljude i njihove priče. Kažu da je ovo selo veoma posebno. Posebno i jeste, ali da li možeš da podneseš naše ludorije? Ajde, ako znaš neki vic, podeli. Vrlo rad, ali prvo da čujem vaše, da znam kako da pobedim. Joj, mene majka šalje u kafanu, jer nas ima previše u stanu. Ojmo, joj, škola ladna, a kuća mi mala, kafana me očuvala, zato njoj se hvala. Ajmo još jedno, joj, mene majka šalje u kafanu, jer nas ima previše u stanu. Ožeši, joj, škola ladna, a kuća mi mala, kafana me očuvala, zato njoj se hvala. Luka, šta te dovodi u naše selo? Ja sam umetnik u potrazi za inspiracijom, ali ne bilo kakvom. Tražim pravo mjesto gdje je život spontan i pun priča i mislim da sam ga našao. Za sve neočekivane goste šta bude biće, tako da u našoj žurci mogu svi da se priključe. Živjeli! Luka, drago mi je što si došao. Ovo mjesto je možda malo, ali srca su nam velika. I zato sam znao da sam na pravom mjestu. Hvala vam što ste me prihvatili kao jednog od vas. Kad se sve sabere, šta bude, bit će. A najbolje je to kad se dešava sa prijateljima. Zovem se Luka i putujem svetom da upoznam prave ljude i njihove nešto. Bata Gazda, nastavak. Miko, pričaš kao da ti je ovo selo druga kuća, ali ovaj Luka ima veoma dobar smisao za humor.